ni vice, ni prespa što si pravil, sve dobro, ništo ne važi. Site što si menja pasoš i lični karti i ne znam što, svega se smešni u moji oči. Zašto im rekao, izdržete me, neka nema me dokumenti. Ke bojkotira me nije instituciji država za toga što nema da... Nema da zimame krediti, nema da uplatjame danoci, nema ništo. Da vidiš kako za tri meseci ke rokne cela država. Co se vlasta? Narodot ke si predzeme. To je jedinstveno od uspešne recepte. Pa to je. Tako. To se vika građanska neposlušnost 100%. Za dva meseci ke bankrotira. Sve. Tako.